Izražavam zadovoljstvo sa onim što ste prikazali danas ovde nama i uverenje, želju da smo svi zadovoljni i srećni da imamo stručnu, osposobljenu i borbeno spremnu vojsku. Vežba koju ste izveli je izvedena veoma kvalitetno. Priprema, organizacija, izvođenje vežbe je nešto gde su svi nivoi komandovanja došli do izražaja. Od voda do komande brigade. Vaša stručnost, požrtvovanost i želja da se vežba izvede na najbolji mogući način su nešto na što smo svi mi ponosni. Vežba je vrlo dobro izvedena i ja svima vama čestitam. Želim da u narednom periodu volite svoj posao kao što ste pokazali danas vrlo dobrim izvođenjem vežbe, da volite, osjećate i želite da svoj posao radite na najbolji mogući način. Ako ga volite, svi dnevni problemi bit će veoma mali, neuočljivi, a vi uvek jaki i spremni da budete na braniku naše namučene otadžbine Srbije. Za sve danas prikazano, za vašu stručnost, hrabrost i požrtvovanost, vrlo dobro! Slušaj!